Veliki pozdrav svima vama kraj malih ekrana i želimo vam dobrodošlicu u 43. slagalicu u 92. ciklusu. Večeras se takmiči naš drugi četvrtfinalni par, a oni su Vesna Bogdanović na poziciji plavog takmičara u ovom četvrtfinalnom takmičenju. Dobro večer, Vesna. Jeste dobro? Jesam, odlično. Jeste uspeli malo da se odmorite? Jesam, pošto naravno. Imali ste svega nekoliko dana pauze. Da, da. Jeste spremni za četvrtfinale? Ko navija za vas? Navija moja porodica, prijatelji, kolege i ovom prilikom ih sve pozdravljam. Divno. Ja vam želim mnogo sreće u četvrtfinalu. Izvolite, vi ste naš plavi takmičar večeras, a njen protivnik je Zdravko Gulan. Dobroveče, Zdravko. Dobroveče. Priđite još malo da vas lepo vidimo. Jeste vi spremni za četvrtfinale? Ja se nadam da jesam. Ko vas gleda? Imam dosta prijatelja, poznanika, porodice. I svi navijaju svim srcem, je li tako? Ja i vama želim mnogo sreće u ovom takmičenju. Izvolite, vaša je pozicija crvenog takmičara. I ovi naši večerašnji četvrtfinalisti počinju takmičenje igrom slagalice. A slovo u slagalici sada bira Vesna. Izvolite. Stop. Stop. Slova su B, A, R, I, Z, O, J, T, I, Č, A, P. Vreme. Vreme nam je isteklo, da vidimo ko sada ima dužu reč, Vesna. Imam reč od 11 slova. Šta vi kažete, Zdravko? 8. Dobro, da vas čujemo. Porazbijati. Porazbijati, a vaša? Izborati. Vesna, ovo je bila i naša reč. Odmah dobijate lep broj poena, tačnije 27, a da vidimo koja slova bira Zdravko u ovoj igri. Izvolite. Stop. Stop. Slovo su T i? Stop. Stop. RC? Stop. Stop. UK? Stop. OT? Stop. RI? Stop. Stop. SN? Vreme. Nemamo više vremena. Zdravko, imate reč od? 7. Šta vi kažete, Vesna? 11. Odlično, da vas čujemo. Instruktori. A vi? Koristi. Instruktori je bila i naša reč. Vama još jednom dodatni poeni u igri slagalica, Vesna. Naša druga igra je i večeras moj broj, a prva brojeve bira Vesna. Izvolite. Stop. Stop, stop. 467 tražimo, možete se poslužiti brojevima. 4, 9, 2, 5, 15 i 50. Vreme.
Možemo da prekinemo? Možemo. Odlično. I Vesna i Zdravko su došli do tačnog broja. Vesna, da vas čujemo. 50 puta 9 plus 15 plus 2. To je to. A mi smo do ovog broja došli na isti način. Red je da i vi, Zdravko, birate brojeve u ovoj igri. Izvolite. Stop. Stop. Broj koji sada tražimo je 133. Možete Stop. Koristiti brojeve 4, Stop. 9, Stop. 8, Stop. 3, Stop. 10 Stop. I 50. Vreme. Možemo li da prekinemo? Imate tačan broj? Možemo. Odlično. Naši takmičari su danas brzi u ovoj igri. Zdravko, izvolite. 3 puta 50, minus 9, minus 8. Evo prvih poena za vas. Mi smo računali ovako, 10 puta u zagradi 9 plus 4 i plus 3. Idemo na igru korak po korak. Prvi je za vas, Vesna. Slušajte. Ima veze s klarinetima i saksofonima. Izvolite. Duvanje. Ne, šta vi kažete? Belgija. Ne, idemo dalje. Ima veze s krovovima. Izvolite. Rog. Ne, već. Drvo. Ne, evo treće. Ima veze s ogradama. Šta kaže Vesna? Dalje. A vi? Letva. Ne, evo četvrto koraka. Ima veze s barama. Pitamo Vesnu. Dalje. Zdravko? Žaba. Ne, idemo na naredni korak. Pripada porodici trava. Vesna? Trska. Tako je, Vesna. Taj poen smo tražili. Poslednja dva koraka u ovoj igri su od bambuzove se izrađuje nameštaj, od šećernje se dobija rum. Zdravko, ovo je vaš deo igre. Prvi korak glasi. Evo, prvo korak ima veze sa zvukom. Brzina. Javite se. Nije brzina, Vesna? Zid. Svaka vam čast, Vesna. Taj poen smo tražili, ostali koraci u ovoj igri su, ima veze sa satovima, ima svoje novine, u žargonu ponekad ima uši, Hadrianov je bio u Britaniji, berlinski je bio simbol hladnog rata i kineski je svetsko čudo novog sveta. Igramo skočka i uskoro ćemo saznati koja je Vesnina prva kombinacija. Izvolite. Skočko, skočko, zvezda, zvezda. Jedan pogođen nije na mestu. Zvezda, tri trefa. Da vidimo. Jedan pogođen na mestu. Zvezda, tri pika. Idemo dalje. Jedan pogođen na mestu. Zvezda, tri herca. Jedan pogođen nije na mestu. Herc, pik, tref, skočko. Da vidimo. To je to. Odlično, Vesna. Da vidimo da li će Zdravko osvojiti poene u ovoj igri. Izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. Dva pogođena. Skočko, skočko, pik, pik. Dva pogođena? Skočko, skočko, herc, herc. Dva pogođena i dalje? Karo, karo, zvezda, zvezda. Dva pogođena je da nije na mestu? Skočko, skočko, karo, zvezda. Da vidimo. Skočko, skočko, zvezda, karo. To je to. I vi dobijete poene u ovoj igri, Zdravko. Na redu je igra koja može potpuno da preokrene rezultat, a to je igra ko zna zna. Krećemo od ovog pitanja. Predlogom zbog označava se uzrok, a predlogom radi... Vesna? Cilj. Namera. Dobro.
Idemo na drugo, koje je komponovao balet Petruška. Tačan odgovor je Igor Stravinski. Ovo je pitanje broj 3. Koji je bio naziv svemirskog broda u kome je Jurij Gagarin obleteo zemlju? Ovo zna Zdravko. Vostok ili Istok? Vostok 1. Ovo je pitanje broj 4. Koja tkanina je dobila naziv po glavnom gradu Sirije? Vesna? Damask. Ne? Damast. Damast. Evo petog pitanja. Koje voće se naziva sibirska borovnica? Pitamo Vesnu. Aronija. Tako je. Evo narednog pitanja. Na kom brežuljku se u drevnom Rimu uzdizao veličanstveni Jupiterov hram? Šta kaže Zdravko? Na Panteon. Na Kapitolu. Evo sedmog pitanja. Čiji je čovek u nazivu dela Oskara Davića? Tačan odgovor je Čovekov. Evo osmog. Dovršite naslov filma režisera Pedra Almodovara. Visoke. Šta kaže Vesna? Potpetica. Tako je. Evo narednog pitanja. U kojoj zemlji izvire reka Laba? Zdravko kaže? Poljskoj. U Češkoj. Idemo na poslednje pitanje za danas. Šampion Formule 1 za 2014. godinu je... Javila se Vesna? Lewis Hamilton. Tako je. I današnje nadmetanje se završava igrom asocijacije. Vesna, počinjete kojim poljem? A4. A4, okupavanje? Pod A, bašta. Ne, birate vi? A3. Puž? Vrt. Ne, Vesna? B4. B4, gnezdo. Pod A, vinograd. Tako je. Hoćete još nešto? Konačno možda... Nije. Dalje. Idemo dalje. B3. B3, perje. Ptice. Tako je. Vinograd, ptice, konačno. Strašilo. Tako je, odlično. Rešenje kolone V slama, rešenje kolone G alpačino, konačno rešenje strašilo. Strašilo za ptice u vinogradu, strašilo se obično pravi od slame, film strašilo sa alpačinom u glavnoj ulozi. Odlično, Zdravko, i sada vi počinjete poslednju asocijaciju. Izvolite. A1. A1, car. Tron, poda. Ne, Vesna. A4. Kanđa. Kolona lav. Tako je, konačno. Konačno možda džungla. Ne, birate vi. B4. Terazije. Vaga. Tako je, lav, vaga, konačno. Zdravko. Kralj. Ne. V4. Samac. Horoskop, konačno. Jeste. Rešenje kolone V, rak, rešenje kolone G, ribe, konačno rešenje horoskop. La, vaga, rak i ribe su horoskopski znaci. Da vidimo sada kojim se rezultatom završio današnji četvrtfinalni susret. 165 poena je osvojila Vesna, dok je Zdravko osvojio 62 poena. Čestitam, Vesna. Hvala. Jeste zadovoljni? Jesam. Odličan rezultat, ovo je kao u predtakmičenju. Da, baš tako, ali još ništa nije gotovo. Naravno, to se nikad ne zna. Vi se lepo odmorite za sutra, pošto ćete imati još jedan susret sa Zdravkom. Zdravko, da prokomentarišemo malo. Sve što je moglo da ide naopako, ovo je mislišo naopako. Ja vam želim da vam se sutra sreće okrene. Kao što je rekla Vesna, ništa nije gotovo. Sutra imate taj konačan susret sa njom, pa ćemo vidjeti šta će biti. Oboje ste odlični takmičari, tako da nikad se ne zna. Naravno, svi naši četvrtfinalisti dobijaju lepe poklone od Vulkan izdavaštva. A poštovani gledaoci, ovo je bilo sve od ekipe TV Slagalica, ali samo za danas. Ako navijate za nekog od naših takmičara, konkretno za Zdravka ili za Vesnu, budite svakako sutra sa nama da vidite ko će otići u polufinale 92. ciklusa. Sve najbolje vam želim. Prijatno!